Sanele, ovu utakmicu ćemo pamtiti, ajde po Raškatu pre svega, jer je bio 5 godina ovde, ja sam uvek nekako govorio Raške, Sanel, Sanel, Raške, sad će biti Sanel, Sanel, ali ja se nadam da će se pojaviti neki novi Raške, možda mali Dimitrije ili ne znam ko drugi, ali jedna divna utakmica, makar zbog emocija, protivnik nije mogao da bude ravnopravan. Dobro, mislim, svaka čast protivnik, ove momci su mladi, ima tu par zanimljivih igrača, odigrali su jednu fair utakmicu, bili su požrtvovani, svaka čast njihovom treneru, njima, celoj ekipi želim ste najbolje u nastavu. Ne znam, ja sam bio preemotivan, znam Raške te dugo godine, znam kako je to kad se priređuje neki ispraćaj i to sve. Baš mi je bilo nekako ono teško i to sam Raške to rekao. Drago mi je što se klub setio da mu uruči taj dres, sigurno je zaslužio to. Od srca mu se zahvaljujem sve ovo što je priredio, što je učinio za košarkaški klub Pirot, Pirot. Mnogi klinci su videli u njemu idola, sigurno. Gledat ćemo ga, pratit ćemo ga, 3x3, gde se on takviči. Tako, poželim svu sreću u daljoj karijeri. Mali Dika. Iz dana u dan, iz treninga u trening, napreduje, ima još dosta stvari koje treba da radi, ali mladi još uvek. Možda bude. Mladi još uvek, tu smo mi stari da mu pomognemo, Marko, trener mu u svaki trening skreće pažnju na te neke sitnice. Evo, tu je ta Strahinja, tu je mali Vlada, tako da Pirot ne treba da brine za budućnost. Mislim da je publika bila zadovoljna i da im se zahvalim što je došla. Ma kako da ne. Malo zadovoljna, malo tužna. Mislim, ja sam i tebi Raškata, nekako ste bili moja emocija, tako da... Zaista je teško, zaista je, ne znam šta da kažem. Mi emotivci reagujemo na poseban način. Pa šta ti poželim? Mislim, ti i ja smo imali jednu varnicu koja je zaboravljena, ali ono što ti želim to je da kreneš nekim putem Raškatovim. On se napio vode na Guševici i postao pirotski zet. Vidjet ćemo, još sam mlad. Još sam mlad. Šalim se o tom potom, imam vremena. Najbitnije da smo tu da završimo ovu sezonu kako Doliku ima još utakmica da se odigra. Moramo da ga pokušamo da dobijemo sve do kraja, da pokušamo da budemo četvrti na kraju što Pirot to zasluži. I da iduće godine budemo prvi. Da će Bog. Ja ti želim da ostaneš tu još dugo. Da će Bog. Sanele, hvala ti puno. Hvala i vam.